Ne možeš da izbegneš paparace koji stoje ispred Granda. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. Ili prekrštanje nogu. Nikada se meni nije desilo da mi se vidi... Gost emisije, Tanja Savić. Jer ja prvo imam pune noge i to se ne može vidjeti, nema šanse. Nešto su rekli kako sam ja prespavala kod menadžera. A oni nemaju pojma da sam ja kod mog menadžera prespavala 11 noći, a ne 1 noć. Ali ne zato što sam ja sad žensko i on je muško i sad ću ja da prespavam kod njega, nego zato što mi stvarno imamo dobar odnos. Doduše, svekarva mi je sve kuvala. Šta god sam poželjela, ona mi je sve kuvala. I zahvaljujući njoj sam se i ugojila skoro 30 kilograma. Dušan me je snimao, ja onako trudna sa stomakom i ovako sa 30 kila viška, ja ovako trčim i jurim kengure. Znate šta, mi u Grandu smo, mi smo onako ljudi... Nedelja, 24. mart, u 18:15. Ljudi, shvatite to, molim vas. I sve ih tako skidaš? Da, ja sam jako talentovana, ali to nije... Dobroveče, Srbijo. Ali to ništa